Zdravo i dobrodošli, svi koji ste tu. Ja sam angažovala Maju svoju da prihvata ljude, tako da ja ne moram time da se bavim, pošto mi to odloči pažnju. Tako da sačekat ću još koji sekund i onda krećemo. Ja volim da sam na vreme i da svi koji su tu, prosto da cenim to što su došli na vreme. Ali ajde samo još koji sekund, pošto je šest još uvek. Za početak predlažem da ako niste, kao i svaki put na svakom predavanju webinaru, vam kažem da uzmete papir i olovku, ako niste to radili do sada, zato što svašta ja kažem, biće svašta korisno, tako da eto da hvatate beleške, prosto da vam nešto ne promakne, mislim da onako, kao ja sam tu još kroz faks naučila, neko kad hvataš beleške, kao da duplo se nekako u glavi taloži. Tako da, eto, ako to niste radili, uzmete papir i olovku, čašu vode i krećemo. Ako želite, možete slobodno da uključite video, da se gledamo. Sva pitanja koja imate možete mi postavljati u chat. Chat je privatan, dakle samo ja mogu da ga vidim. Slobodno možete mi postavljati bilo kakva pitanja, dakle ja ću odgovarati na njih na kraju. Također, ako želite, možete da podignete ruku. Znači, imate ovde reactions, raise hand, tako da možete da podignete ruku. Svi koji podignu ruku bit će prozvani također na kraju, pa možemo da diskutujemo ovako jedan na jedan, baš bi mi to bilo super, ako želite, naravno. Ako vam je komforno, ja sam pripremila beleške, naravno imam gomilu stvari. I to je to. Također, na kraju ću da predstavim svoju novu ponudu, ekskluzivno. Dakle, do sada apsolutno nisam pričala o ovome, vi ste prvi koji ćete čuti o čemu se radi. Tako da, bit će svega. Želim vam svima dobrodošlicu. Hvala vam što ste ovde danas. Ja sam jako uzbuđena da pričam o ovoj temi, zato što je ovo toliko jedna neiscrpna tema generalno, a meni naročito, zato što sam posvetila zaista jedan jako veliki deo svog života proučavanju na koji način funkcioniše telo, ishrana, treninzi, dakle sve što je vezano za to. Kao što znate, završila sam farmaciju i magistra sam farmacije, tako da u suštini, jako veliki deo mog života, prosto sam i kao kroz formalno obrazovanje, ali jako puno kroz neformalno učila o telu, kažem, ishrani, treninzima, apsolutno svemu i prosto sam bila neko ko je osjećao da ima potrebe, jel, da uči o toj temi zato što dosta nisam znala, a sa druge strane želela sam da menjam konstantno nešto na sebi. Tako da, baš onako jako se radujem da pričam o ovom, jako sam strastvena, što možete da primetite, jeli, po mom Instagramu, pišem i na newsletteru, YouTube videima, dakle stalno pričam o treninzima, o telu, o zdravlju, o izgledu, o osjećaju u svom telu, to su sve neki benefiti treninga. Tako da, baš onako jedna jako važna tema i verujem da će vam biti korisno svima sve što budete čuli. I nekako, baš bih volila na kraju da mi pošaljete neki svoj feedback, šta je to bilo najkorisnije što ste čuli, šta mi je najviše služilo, šta mi je bilo najzanimljivije, znači da podelite sa mnom neke svoje utiske, prosto da bih znala u budući o čemu treba više da pričam i šta je ljudima najkorisnije. Ono što želim da vas zamolim takođe jeste da ostavite sada u chat, upiše svako svoj mail, čisto da bih imala pregled, zato što hoću na kraju da vam pošaljem jedan mail sa tom novom ponudom, a također da svima vama koji ste ovde dam jedan mali kao boost, znači nešto da vam poklonim. Tako da ostavite svoj mail sad u chatu, tako da znam ko je bio tu, zato što stvar je u tome da na Zoomu nemam uvek jasan pregled, zato što e tako, zato što ostaje mi na kraju kao report, ali neki od vas nemaju upisano ime, nego imaju neko čudno ime ili su preko tuđeg Zooma, tako da ja ne znam ko je bio, a hoću stvarno da svi koji ste tu dobijete nešto lepo. Tako da krećem. Znači, hoću za početak da vam ispričam neku svoju priču, kako je sve krenulo kod mene i zašto sam uopšte došla do ove pozicije danas i zašto uopšte pričam o ovome. I verujem da će biti jako interesantno i sa druge strane da ćete se mnogi povezati sa ovom pričom, zato što sigurno, bar ono pola, ako ne i sve, što sam ja prošla i vi ste prošli. Tako da, apsolutno verujem da je tako. Ovo je godina u kojoj sam ja nekako po prvi put, mogu da kažem da mi se nekako sleglo sve vezano za rad na mom telu, vezano za treninge, vezano za ishranu, vezano za odmor, za san, za unos vode. Znači, sve nekako sam skapirala
kao šta radi, šta ne radi za mene, kako stvari funkcionišu i nekako po prvi put sam došla do zaključka u stvari šta je to što ja treba da radim da bi došla do rezultata koje želim, šta god bio taj rezultat. Zato što taj rezultat nije uvek isti, ali je stvar u tome da nekako po prvi put sam stekla kontrolu nad situacijom i sada nekako imam utisak da mogu da ponovim milion puta, koliko god je puta potrebno, ono što je neophodno kako bih ja došla do željenog rezultata, što nekako nije bio slučaj kroz sve ove godine. Uvijek sam nekako talasala i nikad nisam znala šta je to što treba da uradim konkretno da bih došla do nekog cilja. Po pitanju fizičkog izgleda, sad o tome pričamo, jel? Ja sam oduvek bila fizički aktivna. Znači, ja sam sa 7 godina počela trenirati karate i nekako od tada smatram da sam kao postala fizički aktivna i da se to nikad nije završilo. 8 godina sam trenirala karate, posle toga sam, ne znam, išla sam na ples, išla sam na odbojku, išla sam na zumbu, na pilates, na aerobik, na sve moguće i nemoguće, stvarno sam sve živo probala. I nekako, sve do recimo negde 18. godine, ja nekako nisam bila svesna da ja kao imam neki problem. Mislim, ali kakav problem specijalno, prosto nisam osvešćivala da ja sad kao nisam zadovoljna svojim izgledom. Negde oko 18. rođendana, to je nekako ono prvo što pamtim, sam ja uvidjela da kao, ja sam sve malo buckasta. I nekako mislim da sam od uvek bila malo više bucmasta, jako veći deo života. I to pripisujem sve stvarno okay, genetici, kao prosto genetski imam neku predispoziciju da ne budem baš kao Irina Šajk. Ali sa druge strane, ono što se tokom godina dešavalo jeste da sam ja gomilala različita uverenja. Preuzimala sam od spolja, najviše iz porodice, te neke misli o mom izgledu, o tome, o mojoj građi, o tome šta je za mene moguće, a šta za mene nije moguće i prosto to je postala moja realnost. I to je bila moja realnost jako dugo. I samo sam imala tog nekog unutrašnjeg kritičara u glavi, kao aha, ti nešto ne možeš, to nešto za tebe nije moguće, jer kao ti se rodila i sad to za tebe znači to. Pričat ću vam malo više kasnije, ali to je, kažem, negdje krenulo oko mog 18. rođendana, gdje sam ja kao, sećam se, pred 18. rođendan, sam ja htjela da izgubim nekoliko kilograma i krenula sam kao po prvi put da pamtim na neku dijetu. I bukvalno danas je reč dijeta, reč od koje mi se diže kosa na glavi, bukvalno ne želim nikad u životu nikome da ide na bilo kakvu dijetu restriktivnu. Ali, svi smo krenuli od nekud, jel? I bila je u pitanju dijeta Ujedinjenih nacija. I to vam je izgledalo tako, ne želite da dajem ideje nikome, znači ne slučajno neko da je čitao ovaj dijet Ujedinjenih nacija i pomislio da slučajno to primeri. Radi se o tome da se po dijeti Ujedinjenih nacija kao hranjive materije razvaju po danima. I onda imate 4 dana. Jedan dan su proteini, drugi dan ugljeni hidrati, treći dan masti i četvrti dan voće i povrće. I to vam u praksi izgleda tako da vi kao jedete, mislim, prvo to kreće od toga da kao postoji benefit od toga da razdvojite te hranjive materije, da kao ne treba da ih unosite zajedno. Ne, znači ne. I onda to izgleda tako što vi jedan dan, kažem, jedete na meso, drugi dan jedete, ne znam, masti, ne sjećam se šta je bilo, bili su neki bademi i tako to. Imate uvijek neke malo konkretnije obroke i uvijek piše kao koliko treba da jedete, što mi je uvijek fascinantno, kao svi mi treba da nosimo isto. Jel ja sa 18 godina i neko sa 30 godina, ja sa, ne znam, 55 kila, neko sa 85 kila i tako. I imate treći dan ugljene hidrate kad jedete, znači ono sve ikada, za večeru imate kolač. Ili tortu, kao. Znači, fenomenalno. I onda četvrti dan, tako znači, treći dan se ono unezverite, i onda četvrti dan dolazi i vi jedete voće i povrće, znači nemam do života, bukvalno ono lebdite negde i trudite se da ne dišete, da ne trošite previše kalorija, tako da, tako je to izgledalo. I sve je to tako super teklo, dok jedan dan ja nisam ustala i bukvalno krenula da padam u nesve zato što mi je pao pritisak. Mislim, to je bilo jako strašno. I bukvalno da, i danas govori mami, kako si me pustila da radim tako neku glupost? I ona kao, Ana, ti si to žela, ti si to zacrtala, šta sam ja mogla? Mogu sam kažem, ne mogu, ali kao, baš bi me poslušala, jel? Tako da, eto, to je onako, završilo se dosta nesrećno, jel? Mislim, ok, ja sam posto ga nastavila, ko što me nije to toga, ajde, bogati, kao, idemo dalje. I posle toga desilo se da sam ja za 18. rođendan kao smršala sam, sve super. I sećam se u martu, išla sam kao povodom tog rođendana sa drugaricama na Zlatibor, gde mama napravila ono kao kiflice, pite, ludilo, haos.
Ja sam toliko jela, ljudi moji. Ja sam išla u Feniks na kolače, onda smo tu jeli. Znači, ja sam se toliko objedala kao nespašena i to je ona standardna priča jojo efekta, gde sam ja, baš sam o tome juče razmišljala. Ja sam, morala sam u februaru, u martu sam išla na taj na Zlatibor, na dobutovanje. U, čini mi se, aprilu je bila ekskurzija u Italiji. Vi ne možete da zamislite kako sam ja izgledala u aprilu, u odnosu na februar. Znači, ja sam sve moguće i nemoguće vratila i apsolutno poništila sve što sam radila. I to je famozni taj efekat dijete, zato što vi sve uporno vraćate, jer prosto vaše tijelo samo dovodite u neko stanje gladovanja, u neko jako iscrpljujuće stanje, gde posle, kada krenete da unosite ponovo normalno hranu, jel, kalorije, tijelo bukvalno hvata sve, jer jako dugo je bilo u tom restriktivnom stanju i sada prosto grabi sve u smislu kao ko zna kad ću ponovo dobiti hranu. Daj, daj, lepi, prenosi se u masti, taloži, taloži, taloži. Posle toga, ja sam to batalila, posle toga je bila, ne znam, hronoishrana. Hronoishrana je bila jako popularna u tom nekom periodu. E, onda kao hronoishrana koja stvarno ne razumem i dalje o čemu se to radilo, ni zašto je to kao bilo bolje od bilo čega drugog. I onda posle je krenula ono, ja sam stvarno imala tu neku seriju svega i svačega. Ja sam, ne znam, ono, išla kao, izbacam slatko, znači, valjda 1000 puta što sam izbacila slatko i ponovo ga ubacila. Onda posle toga, ne znam, jedem bilo meso, pa onda sam saznala za protein, pa kao kriče sa proteinom, pa onda ovsene kaše, pa banana, pa ludila. I sve to nekako na kraju dovede do toga da ja sam jako fluktuirala. Znači, imala sam faze kad sam bila onako baš mršava i to uglavnom bila neka faza kad prvo nisam jela, trenirala sam kao manijak. Dosta sam onako bila istresirana u nekom trenutku zbog neke životne situacije i onda faze kad se prejedam i budem onako baš budski naduvam se i to sve. I ono što je poenta svega, znači, kažem, sve to bilo do, ne znam, negde pre par godina nazad, mislim da sam 2021. godine dosegla ono vrhunac i podijelit ću, kad budem završila svojom telesnom transformacijom ove godine, podijelit ću slike pre i posle. Znači, vi samo da vidite mene 2021. godine, početkom godine i 2023. godine, znači, nebo i zemlja, gde onako, poenta je bila u tome, ja sam uvek znala da je suština kalorijski deficit. Molim vi svi što ste ušli naknadno da mi ostavite svoj mail u chatu, da mi pošaljete da znam ko je tu, da posle mogu da vam pošaljem svima mail i da dobijete jedan mali poklon od mene. Znači što ste bili prisutni tu i slušali ovo. Znači, poenta je bila kalorijski deficit. Šta je poenta? Poenta je da unosiš manje nego što trošiš ili da trošiš više nego što unosiš, jel? Da samo kao trošiš kalorije da budeš u kalorijskom deficitu. I to je suština svake dijete, svakog programa treninga, svakog bilo čega koji ima za cilj mršavljenje. Znači, to je suština. Međutim, mislim, to je jako jednostavno, jel? Suština je vrlo jednostavna. Međutim, ono sve s polja, ono sve što nije to, je meni bilo jako kompleksno, jer ja sam imala utisak da postoji neki savršeni recept, neko pravilo koje ja treba nekako da dosegnem. Kao, aha, postoji to nešto što ja treba da uradim da dođem do rezultata. I uvek je to nekako bilo van mene. Nikada nisam kretala iz sebe, nego sam kretala od spolja. I kao, aha, ovaj kaže ovo, ovaj kaže ovo, ajde ja da probam ovo. Znači, izuzetno je to bilo neusklađeno sa mnom u velikom broju slučajeva. I ono što želim da vam kažem sada odmah je da sve za nekoga radi. Ajde samo razmislite koliko znate ljudi, malo što budu iz vašeg bliskog fizičkog okruženja, može da bude neko online, toliko je danas ljudi koji pričaju o fitnessu i ishrani i tako dalje. Koliko znate ljudi koji su došli do nekog super rezultata, a da su radili potpuno različite stvari? Znači, svako je radio nešto, suština je bila kalorijski deficit, jeli da su trenirali, su se hranili zdravi i bla, bla, bla. Svi su došli do nekog rezultata, a niko nije radio istu stvar, što znači da nije do stvari, nego je do prosto pristupa. Znači, sve radi za nekoga. I pitanje je onda, ako sve radi za nekoga, šta radi za mene? Šta radi za tebe? Ako sve radi, šta ti biraš da za tebe radi? E, to je pitanje. Zato što možemo se jako lako izgubiti u tome, aha, kao ono, kiwi dijeta, kupus dijeta, limun dijeta, jel, kao da postoji nešto što mi treba da uradimo, što je jedino ispravno. Znači, ne postoji ispravno i pogrešno, postoji ono što će dovesti do rezultata i ono što neće, i ono što je održivo i ono što nije. I molim vas da od danas razmišljate više o tome šta ja želim, šta za mene ima smisla, šta je za mene održivo. Zato što je poenta na kraju da
tebi trening postane životni stil, da ti zdrava ishrana postane životni stil. I pričat ćemo u nastavku o tome kako da to postigneš i šta sad treba da uradiš. Ali suština je u tome da ti možeš da kreneš od sebe, šta ti hoćeš, kako ti hoćeš da dođeš do rezultata. Jer ako krećeš stalno iz nekog otpora, jako teško da ćeš doći do nekog cilja. Tako da, poenta treninga, poenta zdravog načina života nije samo u tome da izgledate dobro. Nije poenta samo da ti budeš lepa i zgodna. Poenta je mnogo više. Poenta je da budeš zdrava. Poenta je da se osjećaš dobro. Poenta je da budeš najbolja verzija sebe na tom polju, kao i za svako drugo polje. Znači, nije poenta samo da ti izgledaš estetski na određeni način. I zato je bitno da shvatiš i da promisliš kako ovo može da bude održivo, kako ovo može da bude zauvek. I znam da ti u ovom trenutku možda to zvuči kao, pa da, ali ja sam toliko toga probala i nikad ništa nije bilo održivo, možda ja samo ne znam kako. Ok, stoji to da moraš da se edukuješ, moraš da naučiš kako stvari funkcionišu, moraš da prosto imaš neke osnovne principe u glavi, te neke univerzalne principe, jel? Kao što kažem, kalorijski deficit. Ili moraš da, ne znam, treniraš mišić da bi se on uvećao, ili ne znam, moraš da odmaraš da bi mišić imao vremena da dodatno naraste. Ili ne znam, treba da unosiš određenu vrstu namirnica, da izbaciš junk food koliko god možeš. Znači, ok, to je neka suština, ali sve ono ostalo ti možeš da bereš i ti možeš zaista da nađeš pristup koji za tebe ima smisla, koji tebi odgovara i da istovremeno izgledaš onako kako želiš. Ako imaš u glavi taj moment mora da bude teško, moram da se patim, ne može da mi bude lako i ne mogu da uživam, izbij sebi to iz glave. Nađi način da objasniš sebi zašto to nije tako. Jer znam da može da bude vrlo lako da imate utisak kao da kada se mučite dobijate rezultate samo tada, zato što je to vjerojatno jedini pristup koji ste probale, a da vam je dao neki rezultat. Znači, nikad nisi probala toga, aha, volim sebe, volim svoje telo, volim ovu hranu, ovo treba da radim, ovo ne treba da radim, ajde da nađem ono što za mene funkcioniše i onda si dobila rezultat. Vjerojatno ne, nego je baš bilo obrnuto. Povezala si to da kad se mučiš dobiješ rezultate. Ali postoji onaj drugi način, postoji drugi pristup i apsolutno je moguće. Tako da kažem, jako je važno da se edukuješ, jako je važno slušaš sebe i važno je jako da testiraš. Znači da probaš, da vidiš šta radi, da vidiš šta ne radi, da optimizuješ i tako dalje, tako dalje. Znači, ono što moj muž jako voli da kaže, i baš sam mu rekla, Nikola, citirat ću te danas na predavanju, on voli da kaže, pošto je jako u svijetu automobila, jel? Da je jedan auto najbolje si bi ga kupovali. Ali svaki auto ima plus i minus, toliko automobila se prodaje, svako ima neki svoj favorit i onda je pitanje samo koji ti auto želiš da voziš, jer toliko je opcija. Isto je tako i za ishranu, isto je tako i za sve ostalo. Znači, šta ja želim, kako ja želim ovome da pristupim, kako ja mogu da nađem način da ovo za mene radi. Šta je za mene bila neka prekretnica ove godine? Ono što mislim da nije bilo ove godine, nego možda krajem prošle godine. I ono što me je dovelo danas do ovog nekog velikog rezultata i do samo nekog izgleda kojim sam ja apsolutno 100% zadovoljna. Ne 100%, 80%, ali bila sam u kalorijskom deficitu, sad sam malo u suficitu, idem malo na pulk da izradim mišiće i sad ću pred leto još jednom u deficit i onda znam da će to biti 100%. Biću najzadovoljnija ikada, pošto sam i trenutno najzadovoljnija ikada, a znam da ću još raditi na tome, ali definitivno je ono kao moj maksimum u ovom trenutku. Šta je za mene bila prekretnica? Prekretnica je bila promjena identiteta, odnosno promjena slike o sebi. I sada želim da te upoznam sa tri stuba na kojima počiva uspjeh u svim poljima u životu, a to su mindset, veštine i akcije. Ako primeniš ovaj pristup, radiš na svakom od ova tri polja, apsolutno je nemoguće da ne dođeš do uspeha. Nebitno je o čemu se radi, da li se radi o fizičkom izgledu, da li se radi o zdravlju, da li se radi o odnosima, o karijeri, o financijama, o vremenu za sebe, o putovanjima, o bilo čemu. Ako posložiš svoj mindset, stekneš određene veštine, poput organizovanosti, discipline, samopouzdanja i preduzimaš odgovarajuće akcije, koje imaju smisla za tebe pre svega, nema šanse da ne dođeš do rezultata. Znači, ovo je univerzalni koncept koji važi za sve. Kada je u pitanju mindset, ja sam oduvek, kao što sam rekla na početku, imala ograničavajuće uverenja u ovom polju. Ja sam usvojila da ja ne mogu da izgledam onako kako želim, da je to za mene teško, da sam ja građana na određeni način, da moja genetika utiče i tako dalje.
I želim sada da vas upoznam sa jednom naukom za koju ste možda čuli, a možda niste. A to je epigenetika. Epigenetika je nauka. Ja sam pričala o tome vezano za knjigu Biologija verovanja od doktora Brusa Liptona i zaista vam najtoplije preporučujem da pročitate ako vas zanima ovo. Epigenetika je nauka koja proučava uticaj okoline, uticaj okruženja na gene. I dokazano je naučno davnih dana da naša okolina, da naše okruženje, da naš način života, da naše misli utiču na naše gene. U smislu, dolazimo sa određenim setom gena u ovaj svet, jel, kombinacija mami i tate, njihovih mami i tate, njihovih i tako nazad. Znači, mi smo kombinacija kao neki, kao neka baza. Znači, dobijemo tu neku kombinaciju, da imamo jako puno gena i ono što treba da znaš jeste da nisu svi, ima jako puno neaktivnih gena u svakom trenutku. Znači, određeni broj gena je aktivan, ali veliki broj gena je zapravo i najveći deo gena je zapravo neaktivan. I šta se dešava? Mi zapravo, dokazano je pre svega da genetika utiče na razvoj određenih karakteristika, na razvoj bolesti, na sve o čemu pričamo danas, samo 5%. Dok 95% upravo zavisi od ovih spoljnih faktora. Kad kažem spoljnih faktora, ne mora možda da bude spoljni faktor. Znači, može da bude i na kako se hranimo, kažemo naše misli, naše uverenje, na čemu razmišljamo, na koji prosto negujemo svoje telo. Ali može da bude naravno i okruženje u smislu šta slušamo ili u kom mestu odrastamo i tako dalje i tako dalje. Znači da zapravo naše sve to, ti si kao spoljni faktori, određuju koji će geni biti aktivni. I ti geni mogu da se pale i gase, što je fenomenalna vest, jer ako ti, ne znam, ako tvoji roditelji su imali, kao ne znam, moja mama insulinsku rezistenciju, ja faktički, ja jesam, nažalost, svojim načinom života u prošlosti, uticala na to da se meni taj gen ispolje. Ali isto tako, ja sada mogu dalje da utičem na taj gen i da ga deaktiviram odgovarajućim načinom života. Tako što ću voditi računa o tome šta jedem, tako što ću trenirati, tako što neću jesti slatkiša i tako dalje. Znači, sve podložno promeni, mi možemo da utičemo apsolutno na sve, uključujući naročito naš izgled, jel? Kako ću kažem, kad kao možemo utičemo na bolesti, na tako neka ozbiljna stanja, i te kako možemo da utičemo i na to kako ćemo biti. Ne kao građani, u smislu konstitucije, ok, s tim si došao, ali sve ono ostalo, apsolutno možeš da utičeš na to. Znači, ja sam prvo morala da naučim da, ok, moja uverenja, moje misli nisu univerzalna istina. To što ja nešto mislim ne znači da je to istina. To je samo moja istina, jer ja u to verujem. Ali isto tako, ako poverujem u nešto drugo, to nešto drugo će postati moja istina vremenom. To je jako, jako važan uvid, jer kao možeš onda kažeš da ispituješ sve ono što ti ne služi u životu i da kažeš, ok, ja u ovo verujem i dobijam takve rezultate, recimo na polju fizičkog izgleda, ali šta kad bih verovala u nešto drugo? Druga stvar, moja slika o sebi, moj identitet u tom polju je bio jako fucked up. Zato što sam se ja poistovećivala sa određenim karakteristikama svog tela. I upravo tu je došlo do prekretnice. Ja sam oduvek imala višak sala na stomaku. Uvek sam imala te neki stomačić, znači onaj donji uporni smarač. I ok, imala sam ga oduvek, ali ono što ja nisam uviđala jeste da je to bilo nešto što sam ja počela da tumačim kao svoj identitet. Ja sam sebi dolazila u paketu sa tim. To je bio deo mene. I sećam se jednog trenutka gde sam ja, to je, kažem, bilo pre par mjeseci, to je tako bio jedan prelomni trenutak u mojoj glavi i meni je toliko fascinantno koliko, i nadam se to dešava, da toliko radite na sebi, radite na nekoj stvari i radite i pokušavate, dobijate rezultate, ne dobijate rezultate, znači onako dosta je dinamično. I nekako se čini kao da se ništa suštinski ne menja. I onda, samo u jednom trenutku, kao da sve nekako klikne. Samo onako se slegne i dođete do neke spoznaje i kao da, kao da, kao da postane u tom trenutku vaša istina. Molim vas, pišete mi u chat da li vam se to dešava, jako me interesuje. Znači, bukvalno onako kao da ste jako, nekako ste na klackalici, kao usvajate neka nova uverenja, radite na sebi, nekako dolazi, ne dolazi, onako dosta je konfuzno. Ja sam u jednom trenutku kao da vam se slegne neki uvid. I vi onda u tom trenutku,
to kao istinski razumete, ne samo svojom glavom, nego cijelim svojim tijelom. I odjednom to počinjete da živite. I to se meni desilo. Ja sam zapravo nekako, sad se krila sam se tuširam i nekako mi je samo bilo u glavi kao, čekaj, ja sad ovo doživljavam kao deo sebe, ali šta kad ja to više ne bih tako posmatrala, nego kada bih, šta ako ovo nisam ja sve zajedno, nego sam ovo danas ja sa ovim viškom salona stomaku. To je bukvalno bio trenutak u kojem sam ja onako kao, čekaj, ovo nikad nisam pomislila. Ovo me skroz nekako pomerilo. I onda sam shvatila šta sam ja u tom trenutku uradila. Jer nakon toga nekako mi je bilo sve lakše. Nekako sam mogla sebe da zamislim bez toga. Jer do tada nisam. Ja sam bilo sa svojima, da, kao nima šansi kad imam ravan stomak. Zato što kao, bože, ako izgledam, ili ne znam, celulit ili šta god. Znači, sve neke svoje karakteristike doživljavala sam prosto kao deo, kažem, svog identiteta. To je bila moja slika u meni. Ja tako izgledam i to je kao ona neka osnova. I posle toga shvatila sam šta sam ja uradila. Ja sam zapravo tu svoju karakteristiku odvojila od sebe u glavi. Ona je bila deo mene i ja sam samo tu mišlju razdvojila tu karakteristiku od sebe. A kad sam je razdvojila, mogla sam nešto da uradim sa njom. Mogla sam da je promenim. Preuzela sam kontrolu nad njom. I to je bukvalno bila prekretnica. Ta neka moja promjena slike o sebi. Zašto je važan identitet? Zašto je važna slika o sebi? Zato što ako je tvoj identitet i tvoje akcije, ono što preduzimaš, ono što radiš, neka su treninzi u pitanju ili ishrana ili šta god, bilo koja navika nova koju pokušavaš da uvedeš, ako su oni u sukobu, ti nećeš moći da dođeš do rezultata i da ga održiš tokom nekog dužeg vremena. Zato što mi sebi uvek težimo da potvrdimo svoj identitet. Ako sam ja sebi osoba sa salom na stomaku, ja apsolutno šta god radila, ako krećem iz te misli, ako je to moja suština, ono moj identitet, znači to je ono čega krećem, pa šta god ja uradila, ja ću na kraju naći način da se vratim na tu osobu. I sigurno ti se to desilo i u nekom drugom polju gde si ti kao žela da nešto promeniš, ali si gledala sebe jako nisko, gledala si se iz pozicije slabosti. I onda si nešto radila i možda si istrajavala u toj navici neko kratko vrijeme i onda si se vratila sebi, svom identitetu. Jer je to tvoja neka baza, to je ono gde si ti osjećaš konforno. To je ono na što je tvoj mozak navikao i tvoj mozak što konstantno pokušava te štiti. Prosto uvek nekako te vraća na to ako ti aktivno njemu sada ne govoriš šta on treba da misli, šta on treba da veruje, ko si sada ti. Znači, jako je bitno da se zapitaš ka koje verziji tebe ti težiš, koja verzija sebe biraš da budeš na polju fizičkog izgleda. Jer očigledno, ako si ovde danas i nisi zadovoljna gde si, na tom potom pitanju nešto mora se promeni. Koja verzija sebe ti želiš da budeš? Zapitaj se sa čim se ti danas poistovećuješ. Šta je to što smatraš delom sebe, a to je deo tebe samo zato što je bilo deo tebe do danas. Ali isto tako od sutra već više ne mora da bude deo tebe, u smislu možeš da kreneš da radiš na tom i da to menjaš. Znači, sa čim se ti poistovećuješ? Znači, ja sam rekla sebi u tom trenutku, vezano za tu moju karakteristiku, šta ako ovo nije nešto što ja jesam, nego je ovo nešto što ja imam. Jer ako jesam, onda je to moja suština i onda ne mogu da radim ništa povodom toga. Ali šta ako je ovo samo nešto što ja imam i što mogu da promenim automatski? E, to želim da se zapitaš. Znači, počni da razmišljaš kao osoba koja želiš da postaneš, kao ona verzija sebe ka kojoj težiš. I molim te, nemoj da misliš da, ne znam, lažeš sebe ili da kao pokušaš sebe neko da prevariš, jer ok, možda ti to nisi danas, ta već verzija sebe, ali ćeš postati neminovno, jer ako preduzimaš sve akcije da ideš ka njoj, apsolutno ćeš doći do te verzije sebe. To je neminovno. Zašto onda samo ne bi počela da razmišljaš kao ta osoba, jer ta osoba već ima sve odgovore. Ta osoba zna šta treba danas da radi. Ta osoba zna šta ne treba danas da radi, koje navike treba da uvede, koje navike treba da izbaci. Znači, ti već imaš sve odgovore u sebi i zato ja nekako želim ovim predavanjem toliko da vas sve motivišem da krenete da razmišljate, da krenete da razmišljate od unutra, a ne od spolja, kao šta ja treba da uradim, čemu ja treba, šta ja treba da dostignem. Ne, nego bukvalno da krenete da razmišljate, kad bi sve bilo moguće, šta bih ja odabrala danas? Šta ja u dubini sebe osjećam da je moja istina? To je jako važno. Ok, da li sam sve rekla? Da. Nije poenta na kraju dana u tvom fizičkom izgledu.
iako ti se možda čini da jeste. Nije point u tome da ti budeš mršava, jer to nije tvoj cilj. Nije tvoj cilj da budeš mršava da bi bila mršava ili da nemaš ono, određeni deo, određeni višak koji imaš. Poenta je da ti želiš da postaneš neka osoba. Znači, nije poenta u tome šta ćeš postići, nego ko ćeš postati, ono što ja volim da kažem. Jer ono, mi ne želimo da budemo mršave i zgodne, mi želimo da budemo u skladu sa sobom. Želimo da budemo najbolja verzija sebe u ovom trenutku. Znači, razumi da nije poenta taj rezultat, nego je poenta proces plus rezultat i zato je to važno da se postigne. Da bismo mi bili u skladu sa sobom, isto kao, ne znam, ako radiš neki posao koji voliš, koji te ispunjava, ti osjećaš svoj sklad u tom polju i to je ono ka čemu ti težiš. Isto je tako, ne znam, ako zarađuješ određen iznos novca, možda ne zarađuješ, a želiš i tačno osjećaš taj nesklad u sebi, jer znaš u dubini sebe da najbolja verzija tebe, da ono tvoja esencija, tvoja duša, tvoja suština, sve ono što ti možeš, da ti jasno poručuje kao ovo nije tvoj maksimum, ti možeš mnogo više. I samim tim što želiš nešto, to ti pokazuje da ti to možeš. Jer da ne možeš, ne bi ni želela. Sama tvoja želja te navodi u kom smjeru treba da ideš. Jer zašto baš to želiš? S nekim razlogom. Dobro, sljedeća stavka jesu veštine. Znači, pričali smo o mindsetu, to je prvi korak, prvi stup uspjeha u svim poljima, drugi stup su veštine. Da bi napredovala u bilo kom polju, moraš da razviješ određeni set veština koje će ti pomagati u tome. Prosto da ti ne bi trebalo 100 godina, da ti ne bi bilo jako teško, prosto da bi sebi olakšalo maksimalno. Kada razviješ te veštine, bit će ti mnogo lakše. Veštine o kojima ja pričam u kursu Dovedi život u red i na kojima ja radim zajedno sa klijentkinjama jesu organizacija, navike, odnosno uvođenje dobrih navika, eliminacija loših navika, zatim disciplina, postavljanje i dostizanje ciljeva i samopouzdanje. I ovo je nešto što ja mnogo detaljnije obrađujem u kursu i zaista ulazim ovdje u suštinu i apsolutno objašnjam kako možeš da razviješ ove veštine kod sebe, što treba da uradiš, što treba da promeniš. I ono što želim da kažem odmah sada vezano za ove veštine, da razbijem tu predrasudu i mit, jeste da se ove veštine uče, grade, i da svako može da ih razvije i svako može da ih razvije u onom stepenu koji je u skladu sa njima i da ih koristi da postiže rezultate koje želi. Znači, nećemo ti i ja imati isti nivo organizovanosti, nećemo biti podjednako disciplinovane ili podjednako samopouzdane, ali suština je da svaka od nas ovdje prisutna i ne treba da ima isti nivo bilo čega, smo potpuno različite. Znači, svaka od nas treba da razvije ove veštine u onom stepenu u kom za njih ima smisla, odnosno za nju ima smisla. Dakle, apsolutno šta god želiš da ih veština možeš da razviješ. Znam da jako puno ljudi misli da kao ja sam se rodila organizovana i prosto meni to ide i to je moja moć, a ako se nisam rodila organizovana, onda ja to prosto nisam i to ne mogu ni da postanem, ili samo pouzdana ili disciplinovana. Ne. Svako ovo može da nauči i vrlo jednostavno, samo naravno mora da usvoji određene postulate. E sad, proći ću kod svako od ovih veština vrlo kratko, na primjeru fizičkog izgleda, treninga i to, ali možeš, kažem, da primjeriš na svim poljima i kada naučiš ove koncepte, onda možeš da ih primjeriš da ostvariš rezultate koje želiš na apsolutno bilo kom polju. Zato su ove veštine toliko moćne. Isto kao što sam rekla za ova tri stuba, isto važi i za svaku ovu pojedinačnu veštinu. Znači, jako je moćno, mislim, važi za mindset, važi za akcije, zato što prosto jednom kad nešto naučiš, to je neodvojivi deo tebe i ti onda ideš kroz život i samo to koristiš da dolaziš do onoga do čega želiš da dođeš. Nebitno je o čemu se radi. Znači, kad je u pitanju organizovanost, tvoj dan mora da bude organizovan u skladu sa tvojim ciljevima. E sad, prvi korak je da postaviš sebi prioritete. Moraš da imaš u svakom trenutku jedan najveći prioritet u životu na kom radiš. I onda je to ono stub na koji se oslanja tvoja organizacija. I ovo je nešto u čemu sam ja konstantno griješila kada su treninzi u pitanju i možda se i tebi isto dešavalo. Dakle, ja ne postavljam rad na svom fizičkom izgledu kao prioritet, odnosno rad na svom telu,
a ponašam se kao da mi je prioritet. I onda organizujem sebi dan i apsolutno nemam gde da uguram taj trening zato što prosto ja nisam fitness instruktor. Ja sam edukator i coach. Znači ja radim nešto potpuno drugačije i nisam neko ko može sebi da priušti da sad ceo dan samo o tome misli. I onda tako krenem i kao uopšte ne osvešćujem da meni to u ovom trenutku nije prioritet. Da meni u ovom trenutku prioritet, ne znam, bilo učenje ili posao ili, ne znam, odnos sa Nikolom ili šta god. I kao u fazonu sam, ok, nije mi sad ovo prioritet, ali ja ću sad ono kao da ako ne uspem da istreniram ili da odrem ono što sam zamislila, ću sebe ono bičujem, bukvalno kako ono nisi uspela. Pa kako da uspem ako mi to nije bio ono, mi to nije bila glavna stvar u životu. Znači ja tek kada sam sada u februaru i martu krenula na taj program treninga, apsolutno sav svoj fokus, svu svoju energiju usmerila na to, ja sam došla do rezultata koje sam želela. I zaista stojim iza toga. Koliko uložiš sebe u nešto, takve ćeš rezultate dobiti. Ako uložiš sebe 50% u nešto, dobit ćeš 50% nazad. Ako uložiš 100% sebe u nešto, dobit ćeš 100% nazad. Zato je važno da u svakom trenutku imaš prioritet i onda znaš, ok, ovo mi je sada broj 1. Ništa drugo ne sme da ispašta na račun ovoga. Ako su to treninzi, onda ideš i bukvalno ceo svoj dan tako nekako smišljavaš da uspeš da uradiš sve što si zamislila, što će te dovesti do tvog cilja. Ako nije, onda prihvati da, brate mili, ne možeš sve da postigneš i u redu je i ako preskočiš trening, ako pojedeš nešto loše, prosto se nisi organizovala jer ti to nije bilo prioritet. Znači, toliko sam puta u životu odustala samo zato što nisam ovo imala u svojoj glavi. Znači, posloži svoje prioritete i organizuj dan u skladu sa tim prioritetima. Drugo, što se navika tiče. Nemoj da prilagođavaš svoj život novim navikama koje želiš da uvedeš, nego prilagođavaj nove navike koje želiš da uvedeš svom životu. Znači, ne prilagođavaj život navikama, nego prilagodi navike životu. To znači da ti funkcionišeš na određeni način, tvoj dan izgleda trenutno na određeni način. Ti sada, ako želiš da uvedeš neku novu naviku, moraš da nađeš način da se ta navika uklapa u tvoj trenutni životni stil. Ok, promenit ćeš ti otprilike svoj dan, nedelju, mora se nešto promeniti da bi se nešto promenilo. Ova je stvar koju sam ja toliko puta čula, sad digresija mala, toliko sam puta čula od polaznica kursa i to mi je toliko bilo fascinantno, jer postavila sam pitanje zašto si odlučila da kupiš kurs i da kreneš da radiš na ovim veštinama i na svom mindsetu. I toliko sam puta dobila odgovor, shvatila sam da moram ja nešto da promenim da bi se nešto promenilo. Znači, to mi je toliko moćno, zato što kao koliko je to premoćna misao, kad osvijestiš, ok, ja toliko toga želim, ali ako ja želim da do toga dođem, ja sam ta koja mora nešto da preduzme povodom toga. Tako da, ok. Znači, mora nešto da se promeni, ali suština je ista, tvoj životni stil je takav kakav je. Hajde da vidimo kako ti onda možeš danas da uvedeš, ne znam, trening u svoj dan, u svoju rutinu, a da ti to ne bude opterećenje. Znači, radim se o tome, ok, kad ja najviše volim da treniram, kad ja najviše energije ili kad mi je najpraktičnije zbog posla, zbog deteta, zbog drugih obaveza, zbog edukacija, zbog čega god. Znači, nađi način da prosto uklopiš tu naviku sada u svoj život, jer u suprotnom ti ako prilagodiš ceo svoj život u toj jednoj stvari, bit ćeš jako frustrirana. Jer to nisi ti prosto i nisi sve neko lijepo organizovala i isplanirala i nećeš istrajati u tome pointa. Sljedeća veština jeste disciplina. Disciplina je nešto što je izuzetno važno zato što otklanja sve te neke varijabilne faktore iz našeg života, šta to znači. Jako često pravimo veliku grešku. Znači, verujem da svaka od vas ovde prisutna, čak i ja nekada, ali sam prosto kroz vreme naučila, to ne može tako, radi jednu stvar, a to je da se oslanja na snagu volje. Oslanja se na svoju motivaciju. Kao ja želim da smršam i sad sam ja kao motivisan u ovom trenutku, ali naša motivacija se realno promeni 360 puta dnevno. I pitanje je koliko ćeš ti u određenom trenutku biti motivisana i voljna da nešto uradiš. Znači, ja se nikad ne bih oslanjala na svoju motivaciju, zato što apsolutno je varijabilna. Disciplina je ono što je stabilno. Disciplina je ono što je sigurno 100% na što možemo da se oslanjamo. Šta je disciplina? Znam da disciplina ljudima zvuči jako dosadno, ograničavajuće, robotski. I reći ću na kraju šta je poenta svih ovih veština i zašto je važno da ih usvojiš.
Iako tako zvuči, disciplina je ništa drugo nego donošenje odluke unapred o tome koje ćeš akcije da preduzimaš. To je prvi deo discipline. Znači, donosim odluku unapred šta ću da uradim, jer želim da dođem do nekog cilja. Drugi deo discipline je, donosim odluku unapred da ću da preduzmem tu akciju čak i ako se ne budem osjećala motivisano. I zato je moćna disciplina. Uračunavam da, ok, treba da uradim nešto, ali uračunavam da, pored toga što treba da uradim nešto, verovatno mi se to nešto neće raditi i to je skroz legit, ali to nije legit u smislu da sad to ne treba da uradim, nego žao mi je, ne radi ti se, ali si donela odluku napred i ne baviš se više tom odlukom. Dakle, oslobađate tog pritiska, oslobađa tvoju glavu, tvoj mozak, te potrebe da konstantno donosi odluku iznova i iznova. Jer ti ako treba ove nedelje 4 puta ili 5 puta samo doneseš odluku o tome da li ćeš ići na trening i kad ćeš ići na trening i koje ćeš vežbe raditi, što, mislim, ćao, niko ne želi time da se bavi, jer svi imamo neke pametnije stvari u životu o kojima želimo da razmišljamo. Tako da, disciplina samo omogućava da unapred doneseš odluku o tome šta ćeš da radiš i da ćeš to da uradiš bez obzira na sve. Bez obzira na tvoje emocije, tvoje trenutno stanje. Naravno, evo, volim da kažem, postoje izuzeci. Naravno, ako se ja danas osjećam kao da me pregazio kamion i nije mi do života, i apsolutno znam da ako ne budem uradila trening, da ću se osjećati bolje, nego sad sebe natjeram da odem tamo i da uradim, a prosto znam, poznajem sebe i znam da mi neće to dovesti tamo gde želim danas, onda ne uradim taj trening. I to je onda okej. Okay. Ali svesno donesem tu odluku, ne kao, ja, mrzi me, e, kao, žao mi je. Ne. Tako da, to izbacujem. Da, kada je disciplina nekako laka? Kada kreće iz ljubavi prema sebi. Kada ti radiš stvari zato što su to tvoje želje i zato što ti voliš sebe i želiš za sebe da ostvaruješ jako velike i lijepe stvari u životu, onda ti nemaš problem sa tim da budeš disciplinovana. I pored toga što ti je možda teško nekada, jer ti toliko voliš sebe i ne radiš to da bi sebe kažnjavala, nego radiš da bi prosto bila tu za sebe, da bi radila najbolju moguću stvar za sebe u ovom trenutku jer želiš sebi najbolje. E, kad krećeš iz te polazne tačke, a ne zašto se kažnjavaš, sve je mnogo lakše. Znači, jedna rečanica koju sam baš podijela u ovom videu YouTube koju sam snimala posljednji vezano za istrajnost u treninzima i koja je meni stvarno promijenila život na ovom polju je bila nemoj da treniraš ili nemoj da radiš na svom tijelu zato što ga mrziš, nego zato što ga voliš. I onda razmisli koje su to dve polazne tačke. Kada krećeš da radiš na svom tijelu zato što ga voliš, zato što je tvoj dom, zato što je to tvoja kućica, zato što ga obožavaš, zato što ti pruža sve što ti pruža, zato što tu živiš. I kada krećeš iz toga, ono, vidi kako sam debela. I kao moram da budem mršava da bi bila dovoljno dobra. To nisu iste polazne tačke i neće te dovesti na isto mjesto. Tako da ovo je baš jako, jako važno da osvijestiš i da kreneš da radiš na tome. Kreni da se fokusiraš na te neke stvari koje voliš na sebi, na pozitivne aspekte svog tijela. I ja znam da kad bih čula ovo ranije, bukvalno mi se povraćalo. Kao da, baš ono, ću sad da gledam svoje oči kad pogledaj ovo samo. Ali zaista, što pre prihvatiš sebe i svoju polaznu tačku danas, pre ćeš moći da se promeniš. A dok se ne prihvatiš, nećeš moći da se promeniš. Jer samo bežiš od sebe. Ne, kad se prihvatiš i kažeš ok, krećemo odavde i ne sviđa mi se ovo potpunosti, ali ok, ima tu nekih dobrih stvari, pa evo koje su to dobre stvari, lakše je. I onda možeš da kreneš da se meniš. Molim još jednom svi koji ste se naknadno uključili da ostavite mail u chatu, da mogu posle da vam pošaljem mail nakon predavanja. Dobro. Sljedeća stavka jesu ciljevi. To je 4. modul kursa. I ciljevi su značajni zato što nas motivišu. Zato što nam ubacuju tu neku emociju, taj neki drive, tu neku hitnost da kao moramo sad nešto što prije da postignemo jer smo postavili sebi taj cilj. Znači, taj cilj mora da bude nekako jasan. Da onako možeš tačno da ga definišeš jasno. Znači, ne kao želim da smršam. To ništa ne znači. Ne, nego želim da smršam toliko i toliko i želim da znam ovako i ovako. Znači da bukvalno imaš u glavi tačno određeno šta ti je cilj za ovaj period i onda da, kao prosto kažem, definišeš da bude merljiv, da imaš neki rok i onda ćeš biti motivisanija da ga postigneš. Naravno da ne moraš uvek da imaš cilj, mislim. Ja imam neke faze kao recimo, dobra, ajde sada da kažem imam cilj, to je kao da se malo ugojim i da dobijem malo mišićne mase, više, ali recimo
u tom periodu ja sam imala cilj kao deficit da smršam. To se desilo, onda sam imala taj neki prelaz dok još nisam kao napravila plan, onda sam dobila plan za ovaj period. I onda u tom nekom međuprostoru, ok, trenirala sam, nisam imala nikakav cilj, nikakva nije bila pointa, ali suštinski uživala sam u procesu i nisam se bavila toliko kao konkretnom stvari. Ali prosto da bi ti bila motivisanija u životu za bilo šta, postavljaju se biti neke kratkoročne i dugoročne ciljeve, ali ovi kratkoročni ciljevi su, kažem, značajni jer na stvari je neki osjećaj hitnosti. Kao moram to što pre da uradim da bih ja to postigla, to želim to. Znači, da te nekako motiviše dodatno. I peta veština jeste samopouzdanje. Još jednom ću naglasiti, nije osobina, nego je veština. Znači, možeš da gradiš samopouzdanje, možeš da unapređuješ samopouzdanje, možeš da unazađuješ samopouzdanje. Kako unapređujemo i unazađujemo samopouzdanje, kako ga gradimo? Tako što ispunjavamo obećanja koje sebi dajemo. I ovo mi je toliko inspirativno, zato što su treninzi i rad na telu toliko jedno super tlo za izgradnju samopouzdanja. Zašto je važno da kao, zašto je uopšte samopouzdanje gradi tako što ostvarujemo, ispunjavamo obećanja koje sebi dajemo? Zato što na taj način, kada daš sebi neko obećanje i ispuniš ga, ti poručuješ sebi da možeš da se osloniš na sebe. Da možeš da se uzdaš u sebe. Je li tako? A to je samopouzdanje. Mislim, jako možda zvuči čudno, jer kao možda nikad nisi povezivala samopouzdanje sa tim, ali zapravo jeste tako. Znači, ti sebi pokazuješ da si tu za sebe, da si oslovan sebi, da prosto ono, možeš da se pouzdaš u sebe. I ako želiš da gradiš samopouzdanje sve više i više tokom vremena, vodi računa o tome da postavljaš sebi male ciljeve koje ćeš da dostižeš na svakodnevnom nivou. I kako to izgleda u praksi? Kažeš sebi, ok, postaviš, ali molim te dobro radiš isplanirano. Nemoj sad da ono, lupiš, idem sutra na trening, a nisi uzela obzir, treba da radiš još 300 stvari, pa onda kao moram sad na silu da uradim trening. Znači, ne, isplaniraj se, organizuj, nosi sve prostora, pripremi se. Kažeš sebi, ok, idem na trening taj dan, tad i tad. Radit ću te vežbe. I onda ustaneš ujutru, spremiš se i odeš na taj trening. Podigla si malo svoje samopouzdanje. Zatim, odeš na trening, kaže, ok, imam ove vežbe da uradim. I kreneš da radiš te vežbe i odradiš sve te vežbe, podigla si samopouzdanje. Imaš određeni broj serija, određeni broj ponavljanja. Još što sam ja ovdje loša, znači toliko mi je bilo. I dan danas, znači je danas u teretani, vi da mene vidite, da čujete. I baš želim da snimim jedan reel u kom ću da govorim naglas ono što mislim. Znači, mislim da će to biti pobjeda. Zato što su moje misli kao 10 ponavljanja, ko će uraditi 10 ponavljanja, daj, kao kakvi crni 10 ponavljanja, krenem kao, ajde kao 8 ću, ali kao znam ja negdje podsvest, mislim podsvesti, nije to čak ni podsvest, nego je svijest kao znam ja da ću raditi 10, ali kao ajde 8, i onda kao 8, ajde 2, kad sam već došla od 8, ajde što, onda uradim još 2, onda kao, ajde ovaj, da preskočim sljedeću, ajde da uradim 4. seriju, a moram da uradim 4. seriju, ajde neću, ajde hoću, znači, to su tolika kolebanja, konstantno, onda na traci, ajde još 15 minuta, jo, ajde ne radim pola sata, ajde radim 20 minuta. Onda ne znam, radim 20 minuta, jo, još 8 minuta, jo, ne mogu, ajde možeš, znači, ali stvarno je tako. I onda odradiš sva ta ponavljanja, odradiš sve te serije i već si podigla samopouzdanje, jer si pokazala sebi, ja kad dam sebi obećanje, ja ga ispunim, ja sam tu za sebe. Građenje samopouzdanja u teretani. A danas sam se toga setila i moram to da, osvijestila sam, u stvari sam se setila. Kako sam ja gradila samopouzdanje u teretani? Ja sam krenula u teretanu ovu novu, u kojoj sam trenutno u septembru. Sad kad dođeš u novu teretanu, ako ste ikada išla u teretanu, verujem da jeste, imate taj moment da dođete u teretanu i toliko vas prava tamo čeka i vi nemate pojma dakle da krenete i šta se dešava u vašem životu u ovom trenutku i kako uopšte vi da znate kako sprava funkcioniše i kako da je podesite, a svaka sprava, hvala Bogu, ima još 300 nekih dijelova, da vi možete nešto kao da adaptirate, kao šta da adaptiram kad ne znam ni za šta služi sprava, ok, tako da to je bila neka polazna tačka tokom vremena, to se mijenjalo. I to sam baš pričala sa Nikolom prije par mjeseci, ja kažem, ja sam sebi toliko nabila samopouzdanje samo time što sam bila u fazonu, dođem i sad kao ja na nekoj spravi neku vežbu. I budem u fazonu, ju, kao ne mogu sad ovo da radi, stvarno me blam, ne znam kako se ova sprava koristi, ne znam kako se ova vežba radi, i onda kažem, ne. Sad ćeš da ideš to da uradiš, a ćeš tamo kao nešto ti da podešavaš, da ti kao nešto znaš kako se to radi i naučit ćeš. Ako ništa, pitat ćeš nekoga i neko će ti pomoći i kao bit ćeš zahvalna i imat ćeš nekoliko interakciju s osobom. I bukvalno sam to sebi radila i jako je neprijatno. To je neminovno. Zato što izlazite iz one komfora, kome je prijatno da ono izgleda kao debilo. Ali nije u tome poenta, zato što poenta u tome šta će se desiti posle. Jer ja uvek nekako
se osvrćem na to kako ću se ja osjećati i ko ću ja biti kad prođe ova neprijatnost. I u početku vam je jako neprijatno što vam je neprijatno, a onda kroz vrijeme kada pokažete sebi šta vam ta neprijatnost dugoročno donosi, postaje vam prijatno da vam bude neprijatno. Tačno naučite i vjerovatno već znate koji je to osjećaj kada izlazite iz zone komfora, to je taj osjećaj rasta, to je taj osjećaj rastezanja zone komfora, ali jednom kada je rastegnete, ona se više ne vraća. Ona se rasteglila. I tako se više i više širite. I tako se više i više napredujete i osjećate se sve bolje i bolje. I ja sam se setila danas, Maja mi je tu drugarica, pošto sam bila na istom programu vežbi i bila je neka vežba, Bože me oprosti i sačuvaj, nešto za kao gluteus maximus, gde vi treba prvo da podesite te neke sajle, pa onda da kao namestite taj neki deo, pa da provučete nogu kroz to tako da je podignete gore, pa da je vučete ka nazad, pa vas sajla onako dere sa strane. Znači, nemate pojma šta se dešava, šta radim uopšte i koji mišić gađam, ali odeš i to uradiš. Maja mi je poslala reakciju, ovo što plače od smeha, stvarno je tako, mi smo stalo komentarisali o čemu se radi u ovoj vežbi. Ali to je bila poenta, ok, ću izblamirati, evidentno, nema veze, idem to da uradim. I to su ti trenuci gde ekspandiraš, gde gradiš svoje samopouzdanje. I toliko je dostižno, toliko je lako, jer samo svaki put kad nekako udariš u svoju tu granicu koju si postavila, samo nekako dopustiš sebi da malo odeš ispred. I to je ono što će te dugoročno činiti jako samopouzdanom. Osjećaš se jako dobro u svom telu, osjećaš se da si tu za sebe, dok možda se pobrineš za sebe bez obzira na sve i da nema veze što je neprijatno, proći će ta neprijatnost, a ostaće ta snaga u tebi posle. Ok. E sad, šta je poenta veština? Pošto kažem, veštine mogu da zvuče dosta onako ograničavajuće, kao da ti narušavaju slobodu, kao da onako bukvalno robotski, kao treba da živim kao robot, da mi ceo dan bude isplaniran, isprogramiran, organizovan, da imam ciljeve, da vlada disciplina, smor. E, šta je poenta svega ovoga? Poenta je automatizacija. Poenta je da ti, kada naučiš kako da organizuješ svoje vrijeme u nekom polju svoje aktivnosti, svoje sve, ti više ne moraš da se baviš time aktivno. Znači, ja znam već sad otprilike kojim danima idem u teretanu, u koje vrijeme idem u teretanu, koja vežba radi, imam program treninga. Apsolutno mi je sve isprogramirano, znam kojim putem idem, znam da se posle toga tuširam, znam gde mi stoji garderoba, peškir, sve mi je isprogramirano da ja bukvalno. Znači, ja kad krenem da se spremam za trening, moj mozak više nije uključen. Ja samo idem po automatizmu, znam već što treba da uradim. To je poenta svake od ovih veština. Da ti ostavljaš prostor, da se tvoj mozak, kao što malo prekla, bavi nekim lepšim stvarima. Ostavljaš prostor da ti uživaš u svom životu i da razmišljaš o nečemu čemu želiš da razmišljaš. Jer ti stvarno želiš iznova i iznova da razmišljaš o tome kad ćeš da ideš na trening, koje ćeš vežbe da radiš, koju ćeš danas onu hranu da jedeš. To je jako zamarajuće, jako je dosadno. A kada usvojiš ove veštine i primeniš ih na sebi, ti prosto ne moraš više da razmišljaš o njima. Završila si sa tom nekom oblašću i naravno, ok, dodavat ćeš ti nešto, optimizovat ćeš, menjat ćeš, ali to su minimalne promjene. Zato nam organizacija i disciplina daju toliko slobode. Znači, nešto nisu restriktivne, nego nam daju slobodu jer nam oslobađaju jako puno mentalnog kapaciteta, pre svega, jako puno energije, jako puno vremena, znači prosto nam pružaju slobodu da uživamo u životu, da se ne bavimo tim nekim tehničkim stvarima. Ok, zato su ove veštine važne. Došli smo do trećeg i posljednjeg stuba uspeha u polju tela, fizičkog izgleda i tako dalje, i svega ostalog, jel? A to su akcije. Dakle, šta je to što treba da radiš da bi došla do željenog rezultata, recimo u ovom polju? Ove akcije, kao što sam rekla na početku, su vrlo individualne i znam da je to nešto što možda do sada uopšte nisi tako doživljavala i da su ih smatrala ok, postoje neki ispravan način da se stvari rade i kažem suštinski ok, da, ali kako ćeš, koju ćeš ti hranu da jedeš, koje ćeš ti namirnice da jedeš, koje ćeš ti vežbe da radiš, to apsolutno nije od presudnog značaja za tvoj uspeh na ovom polju. Znači, ja imam određene vežbe koje me smaraju i nikada ih ne radim. Da li sam postigla željeni rezultat? Jesam. Imam neku hranu koju obožavam i koju apsolutno nikada ne bih dala ono sebi dozvolu da je ne unosim i unosit ću je do kraja života. Ok, znači, apsolutno ne moraš da radiš stvari koje mraziš. Ne mora da bude restriktivno. Ja ne verujem u restrikciju.
Ja ne verujem u to da mora da ti bude mučno i teško i da se osjećaš jako loše dok radiš neku stvar da bi došla do nekog cilja. Jer šta je poenta? Zašto? Ako je meni teško, ako je meni odvratno tokom cijelog procesa, jedna kao dođem do rezultata i kao jao, jej, kao baš super. Nije to poenta. Znači, nađi način da uživaš u procesu. Prvenstveno, kažem, kreni iz ljubavi prema sebi. Kreni iz toga da voliš sebe. Ali onda nađi način da ti bude lepo. Ja zaista smatram, stojim iza toga 300% da možeš da nađeš način u svemu da ti bude lepo. Nebitno je šta je u pitanju. Znači, kako mogu da uživam u ovome? Kako može da mi bude lakše? I kažem, ako sve radi, šta ja biram da za mene radi? Nešto što definitivno te savjetujem jeste da se edukuješ u ovom polju, da naučiš više o tome. Znači, toliko je dostupnih resursa stvarno. No, ja ne znam, da sam toliko učila tokom godina. Apsolutno probala sve moguće i nemoguće. Znači, učila sam o hranjivim materijama, učila sam o kalorijama, nešto što je za mene dalo, i podijelit ću na kraju što je kao meni dalo najbolje rezultate, ali pojenta je da učiš, da se edukuješ i da nekako probavaš pa da skapiraš šta za tebe ima smisla, šta za tebe je okej, a šta nije. Dakle, moraš biti edukovana, ali ono što je jako, jako važno jeste da se povežeš sa sobom. I da, ja uvijek nekako pričam o tom momentu, poveži se sa sobom, osjeti i čuj sebe i onda daj sebi dozvolu da postupaš u skladu sa tim, zato što ti imaš sve odgovore u sebi. Ti tačno znaš da li nešto za tebe ima smisla ili nema. Tačno možeš da osjetiš. Da li je to kao ok, možda mi je teško, možda mi je naporno, ali kao, baš nekako osjećam kao da ima smisla. I tačno osjećaš kad ideš u otpor i kao, brate, šta je ovo? Ja sam baš onako bila dosta u prethodnom periodu na programima različitim. I onda tačno imam neke momente kad budem u fazonu koliko ovo ima smisla. Kao nikad o me nisam razmišljala, ali tačno ono baš mi ima smisla. I ok, morate malo više da se potrudim, ali moram to da primenim, jer kao znam da će me dovesti nekog rezultata. I drugo, kad čujem nešto i budem u fazonu, možda mi je kaže najveći stručnjak na svijetu, ali meni to stvarno, stvarno nema smisla. Ne znam, baš smo jučer pričali, pošto sad nekom novom programu vezano za prodajni levak, i pričali smo nešto vezano za storije. I kao da ne znam, prosto brišeš storije kako bi ljudi konstantno vidjeli onaj prvi story, kao da bi imao veći doseg. Ja stvarno u fazonu, ok, nekada, baš ako neko jako važno obaveštenje koje želim da svi vide, ali kao, ono, to je prosto ono što unutar mene, ne kažem ja to univerzalno kao glupo i loše, nego ok, ima mi to smisla za nekoga, ali za mene ja tačno osjećam, gledajte vidjeli, kome je stalo da pogleda taj story povlačeno. Kome nije, ono mi vredi mi da ga gleda. Znači, to je to nešto iznutra što kaže, ok, ovo mi nema smisla, ali ovo ima, idem to da radim, idem to da probam. Znači, jako važno se povežeš sa sobom kroz taj neki mir, tišinu, kroz neke svoje rituale, tipa meditacija, šetnja, kažem samo provođenje vremena u tišini, da možeš da umiriš svoj um, da nekako osvijestiš svoje misli, da kreneš da imaš te prostore u danu kada ne razmišljaš ni o čemu, kada ti um nije pretrpan, prebukiran, da tačno možeš da čuješ sebe i svoju intuiciju. To je jako, jako važno. I to je nešto na čemu ja radim u ovom periodu najviše, da nekako se konektujem sa sobom, sa svojim telom, da izađem iz svoje glave i da uđem u svoje telo. To mi je sad baš onako jako važno. I da onda kada čujem, da poslušam to što čujem. I ono što je jako važno vezano za akcije, jeste da ostaviš prostor za greške. Nemoj da ideš na sve ili ništa, to toliko žena radi, ili će da bude savršeno, ili ja neću to ni pokušavati. Ne. Ne, ništa u životu nije savršeno, baš sam to juče rekla, ništa u životu nije savršeno, nikad ništa u životu neće biti savršeno, i ako ti nisi savršena i ništa nije savršeno, znači porazbijat ću te, zapalila sam se, ako ništa nije savršeno, kako ja mogu pustiti sebe na miru i da samo radim stvari koje su za mene ispravne i da idem ka svojim ciljevima i da pravim greške. Molim vas da pogledate video ako niste. Video se zove, moj video, ja. Video se zove Sve ili ništa, da li ideš na sve ili ništa, ili perfekcionizam i sve tako zove, u kojem pričam zašto je važno da praviš greške. Da kroz greške uviđamo šta je to što ne radi i da je to što ne radi podjednako važno kao ono što radi. Jer dobiješ tamo feedback, probaš, zaključiš ha, ovo radi, probaš, zaključiš ha, ovo ne radi. I na osnovu toga formiraš svoju bazu podataka na osnovu koje donosiš buduće odluke. Šta je jako važno? Do sada si probala brdo stvari u ovom polju. Probala si različite pristupe ishrani, različite pristupe treninzima, različite pristupe generalno na polju fizičkog izgleda tela itd.
Svaki put kada si napravila grešku, ti nisi kretala iz početka, iako si možda mislila da si kretala iz početka, ti si kretala iz iskustva. I ti više nećeš napraviti identičnu, možeš napraviti sličnu grešku, ali nećeš napraviti identičnu grešku, zato što sada već imaš iskustvo koje ti govori, ok, nemoj ovo, bar na taj način, malo promeni. Dakle, ti već sad imaš gomilu iskustva. Šta si naučila iz tog iskustva? I koje ćeš odluke od sada da donosiš osvrćući se na to iskustvo? Znači, ovo je jako, jako važno. Šta si naučila i kako možeš da iskoristiš svoje znanje i iskustvo? Jer kada krećeš iz te pozicije, vidi već kako ti se emocija menja. Kao, pazi, ja nešto znam. Ja nešto znam o sebi i sada to mogu da iskoristim. I to je nešto što stvarno vas ohrabrujem, pravite što više grešaka u životu što možete. Ja sam u životu pravila mnogo više grešaka nego drugi ljudi i mnogo sam brže napredovala nego mnogi drugi ljudi koji su se tako štedeli, čuvali, nisu htjeli da prave nikakve greške, nisu htjeli da sve bude savršeno, da oni budu idealni i to ih nigde nije dovelo, jer ne možeš da napreduješ. Napredovanje zahteva da praviš greške. I greške su u redu, nemoj da ih gledaš kao nešto negativno. Kažem, pogledajte video, vi ćete jasno. Ok. Šta za mene radi? Ajde sad da podelim neko svoje konkretno iskustvo. Kažem, svaki put da čujete bilo šta od bilo koga, provucite to kroz svoj filter i izbacite napolje. Ja ću sad reći gomilu stvari, vi razmišljate, nemojte da uzimate moje riječi zdravo za gotovo, kao aha, ona je rekla da to radi, znači vjerojatno radi, ne radi, ne znači, to ništa ne znači. Provucite kroz sebe, onako osjetite da li to za vas ima ili nema smisla i onda razmislite o tome kako to možete primijeniti na sebi. Ok, nemojte samo slepo da pratite neka pravila. Sam malo vode da popijem, znači udaru se. Ok, prva stvar koju sam spominula jeste brojanje kalorija. Brojanje kalorija mi je omogućilo da osvijestim gde sam što se tiče potreba mog tela za hranom. U smislu, prosto postoje neke aplikacije koje, mislim da je TDEE kalkulator. Mislim da je tako nešto. TDEE kalkulator. U kom možete da unesete svoju visinu, težinu, koliko ste aktivni, bla, bla, bla. I da vam on izračuna koliko vam je kalorija, znači koji ste pol, također je jako važno, koliko vam je kalorija potrebno za održavanje. Što znači da ja, na primjer, ako mi izađe 2000 kalorija, znači da ako ja svakog dana nosim 2000 kalorija, ja ću izgledati identično i se ništa menjati značajno po pitanju mog fizičkog izgleda. Okay. Ako, recimo, smanjim za 200 ili 300 kalorija ispod toga, znači stavim na 1700, to automatski znači da ću ja mršaviti. Ako unosim preko 2000 kalorija, ja ću se gojiti. Znači, stvari su vrlo jednostavne, tako funkcioniše telo. Dakle, nekako vas podržavam da malo više o tome se edukujete. Imate, onda također jedna aplikacija je, jo Bože, kako zove, MyFitnessPal. MyFitnessPal, koja omogućava da skenirate različite namirnice i da vam izbaci koliko imaju kalorije. I da vi samo neste koliko morate meriti, morate vagati, znači to je neizbežan deo, ali kad se naviknete bude mnogo lakše. Znači ja sam više tu ni ne registrana, kao ok, imam svoju vagicu i samo merim i to je to. Znači unosite koliko ste u toku dana unili kalorija i on vam broji. Vi stavite koji vam je cilj, koliko vam treba proteina, ugljenih hidrata, masti. Kažem, sad ne mogu stvarno pričati, mama, ja nisam stručnjak za ovo, reći vam gde sam ja to dobila. I kažem, možete koristiti neke besplatne stvari i da to naučite malo više. Ali, mislim, toliko je sadržaja, mislim da niko nema izgovora. Ako želi da nauči, da kao ne znam gde i kako. Ne. Dakle, brojanje kalorija mi je jako olakšalo zato što mi je omogućilo da onda unosim šta god sam htjela, u smislu ne baš šta god sam htjela, nego većinski zdravu hranu, ali da unesem nekad i čokoladu, i salad, i pizzu, i burger, i ćevape, i svašta nešto ja volim, a da pritom ostanem on point sa svojim ciljevima. I tu se nadovezujem na princip 80-20. Da li mogu napišem? Mogu. TDEE kalkulator. Mislim da je, mislim se tako zove, nemojte mi držati za reč, a ovo je MyFitness. Evo, ova aplikacija na App Store-u. I imate također jednu aplikaciju, sad ću vam napisati, zove se LifeSum. To je isto kao MyFitnessPal, jako slično.
Znači, 80-20 pristup znači da 80% namirnica, unosim onih zdravih namirnica, kako se to kaže, nutritivno bogatih namirnica. Ja sam inače pisala, nije mastera, magistarski rad, diplomski, kako već, na temu uticaj ishrane na rizik za nastanak karcinoma, kako ishrana utiče, molim, kako ishrana utiče na rizik, smanjuje i povećava rizik za nastanak karcinoma. I onda sam jako puno naučila o hrani. I poenta je nekako, i ono čime se ja vodim od tada, ako želite da smanjite rizik za nastanak različitih hroničnih bolesti, predlažu stručnjaci da unosite, da vaša ishrana bude bazirana na voću i povrću, na žitaricama i leguminozama. Znači, žitarice i leguminoze u smislu pirinač, kinoa, leblebija, heljda, grašak, pasulj, tako dalje. I također umereni unos mesa koje je živinskog porekla. Znači, ono meso koje nije crveno meso. Znači, pileće, ćureće, pačije mi u glavi. Ok, može. Tako da, to je što se tiče mesa. Također, male količine kao tih nekih kiselo-mlečnih proizvoda. Izgleda da ne vidimo svi te aplikacije koje ste napisali. Ja, da, stavila sam svoj sekundu. Everyone in meeting. Evo ga. Evo trebalo bi da sad može. Napišite mi samo vidite. Sada. Hvala. Znači, umerene količine tog živinskog mesa, kiselo mlečnih proizvoda tipa jogurt, kefir, neki ti mladi sirevi itd. I male količine, su ću reći tačno, 300 do 500 grama barenog mesa crvenog nedeljno. Znači, govedina, junetina, teletina, svinjetina, učetina, jagnjetina itd. itd. Znači, to treba jako da se smanji. Ne da se ne unosi, ali da bude jako, ono, ne čak ni umereno, onako malo manje od umerenog. I šta se još preporučuje? Da se izbace mesne prerađevine. Znači, paštete i višle i kobasice i ćevapi i tako dalje. Kažem, sve su to preporuke, naravno se ne pridržavam toga 100%, pridržavam se 80%. 20% ja jedno šta mi sjede i ćao. I također da se ograniči unos, ne znam, slatkiša i tih sokova i tako dalje. Znači, i ovdje samo da se nadovežem vezano za sokove, kao te imunosokovi, detoksi i to, molim vas, nemojte to raditi. Znači, to su izvori, bukvalno koncentrati šećera. Izvuku vam sve ono, sva ta vlakna, sve ono što je poželjno, što je jako važno za naše tijelo jer sprečava taj skok šećera u krvi, sve to što radi našem insulinu šećer sam po sebi, i onda samo ostave tu šećerčinu, nema veze što je prirodno porekla, samo to tako ble, i onda kao pijte detoks, sokove mršavite i detoksikujte se, a telo se detoksikuje samo preko jetre, bubrega, pluća i tako dalje, tako da nemojte to koristiti. I može kafa, dve kafe dnevno, trudnice jednu kafu dnevno, čajevi nezaslađeni. Eto, to su neke preporuke. Čisto sam podijela onako ukratko da imate svijest o tome. Kažem, svako treba znati šta radi za njega, šta mu prija. Baš mu pričala je puno i Maja i ja vezano za tu neku vegansku, vegetarijansku ishranu, kako nekad prija prosto da izbaciš meso, kako nekad prijedeš malo više mesa, tijelo ti traži i tako dalje. Prosto kad se konektuješ s svojim tijelom, kad probaš svašta, doneseš neke zaključke, tačno već znaš šta ti se jede, šta ti se ne jede i koliko čega treba da unosiš, ali kažem, imaj svijest o tome da neke namirnice zaista treba da ograničimo maksimalno. I da je to legit, naravno alkohol. Ok, zatim, što se tiče ishrane, rekla sam sve, 80-20, ja zaista preporučujem u životu generalno, znači za sve, nemojte nikad biti 100%, opet i tih 80-20, nekome će biti 70-30, nekome će biti 60-40, nekome, redko kome će biti 100-0, jel, ali čak i 50-50, ako se trenutno na 20-80, 50-50 će vam biti ok. Tako da, gledajte tako, znači da prosto većinu vremena radite one stvari koje su za vas dobre, a onda ono, ja zaista verujem i u snagu te manjine, u smislu u snagu toga da ja pojedem picu ili burger ili da popijem, ne znam, vino ili šta god, zato što to je ono što se kaže za dušu. I stvarno nije to samo tako kao neki izraz, nego zaista jeste tako jer postoji to nešto što je dobro za nas, samo to što čini da se osjećamo dobro. Jer kad se mi osjećamo dobro, naše tijelo je u balansu. Naravno, nije poenta da se osjećaš dobro dok jedeš burgere svaki dan, ali uzmete što hoću da kažem.
voda, znači da se unosi svaki dan što više vode. Mislim da za 2,5-3 litre nema potrebe, zavisi koliko ko opet ima potrebe, koliko je aktivan, ali mislim da za žene gdje 2 litre vode je skroz okej. Vodim računa jako o tome da se odmaram, da spavam onoliko koliko je meni potrebno, to je među 8 i 9 sati. Da šetam svaki dan, da pravim 10.000 koraka, to mi je također jako dobro i doktorica mi preporučila za insulinsku, da je to jako važno da budem u prirodi, šetam i tada, te neke aerobne aktivnosti. Zatim, ono što sam također primijenila jesu programi. I ja sam, na, što ste vjerojatno ispratili na Instagramu, bila na Pitch Perfect challenge-ima. To su oni challenge koje drže Katarina Peruničić i onaj Stefan, koji nikada ne znam kako se preziva, Jovanić ili tako nešto. Znači, to su neki challenge kroz koji oni sada i omogućavaju ne samo da dobiješ plan treninga, nego da dobiješ i kao analizu koliko kalorija treba da unosiš, kako treba da treniraš konkretno ti, koliko kardija, koliko treninga i tako dalje, ako želiš doći do nečega, nekog cilja. Tako da ja sam zaista što se njih tiče zadovoljna. Sad je Katarina također uvela membership, što znači da na mjesečnom nivou ona šalje treninge, znači nije challenge kao nešto kratkoročno, nego da bukvalno samo imaš plan treninga po kojem možeš da treniraš tokom jednog mjeseca. I zaista vas ovdje ohrabrujem, znači nije uopšte bitno što se kažem Katarina, možda bude bilo ko. Ja sam pratila ranije, kad nisam što htjela da plaćam, ja lepo, ne znam, uzmem, pratila sam Janku Budimir, pratila sam Katarinu, pratila sam Rachel i Emma Dillon, to su sestri iz Australije koje su isto super. Pratila sam onu Pamelu Rafe, mislim da se tako zove, koja ima besplatne treninge. Znači, nije to poenta ko će da bude, poenta je da tebe ti treninzi imaju smisla, ti se sviđaju i također da ti ne moraš da razmišljaš svakodnevno, to mi je glavni benefit. Ne moram da razmišljam o tome šta ću da radim na treningu, nego samo se lepo spremim i idem i tačno znam što radim taj dan i ne moram uopšte da trošim svoju mentalnu energiju na to, pošto to ne podnosim. Tako da, zaista mislim da jako postoji veliki benefit u tome da prosto radiš sa nekim. Također, probaj vidjeti da li za tebe imaju smisla kućni treninzi, ili ima smisla teretana, ili ima smisla neki grupni treninzi, ili šta god da za tebe radi. Ja sam probala sve, probala sam i sa personalnim trenerom, i bez trenera, i grupne, i svašta nešto, jer kad sam shvatila da zaista ja nekako najviše volim da imam program treninga koji pratim, i idem u teretanu, radim sama, odem, odradim, završim trening, slušalice i ćao. Tako da to mi je jako olakšalo. Kažem, ti probaj šta za tebe radi, pa zaključi. Ja ranije nisam bila komfortna, idem u teretanu, pa sam trenala svaki dan kod kuće i to je dobro. Zatim sam zaključila da za mene najbolje radi treniranje ujutru iz nekoliko razloga. Prvo, to što ja ujutru kad ustanem, popijem kafu, izmeditiram dnevnik, znači čitam i tako dalje, sve te neke svoje aktivnosti malo radim. Ja se jako boostujem, ja sam tako u hajpu i koji sam da pokidam ovaj trening i pokidam ga i odem kući, završim i budem gotova tipa do 90. Sa druge strane, teretana je tada onako prilično prazna, u odnosu na popodne kad je havarija. Znači, sam išla ranije, pre par godina, u teretanu uveče, da ja bukvalno, ljudi moji, znači, pritom je to bila neka teretana koja je bila dosta mala, znači, ne poželiti nikom. Naravno da neko ko radi ceo dan i prosto ne može ujutru da ono kao idem uveče i to je to, ali hoću da kažem, ako možete da birate, nađite šta za vas najbolje radi. Šta još? Da, uglavnom to je point zašto treniram ujutru. I da, treća stvar je zato što kada istreniram ujutru, povećavam šansu maksimalno da ću uopšte istrenirati. Ranije kao, ne istreniram ujutru, ajde osvijeću za popodne i onda popodne me mrzim. Ili se nešto, naravno, uvijek nekako se vrijeme popuni, jel? Tako da, zbog toga, također preporučujem da istreniram ujutru, ali vi ako imate više snage popodne, uveče, ako je to tad jedino kada možete, ako prosto vas neke stvari ograničavaju, onda nađite kad radi za vas, to je pointa. Garderoba. Znači, to je toliko, meni je bilo kao, ma nema potrebe, mogu trenirati u bilo čemu, kao neke majice, ovo ono, neke šire, kao helanke. Znači, ta era je prošla za mene, sada samo dolaze u obzir neki lepi topići, lepe helanke, lepo sve. Znači, bukvalno idem do te mere da obučem se, odnosno znam šta ću obući na treningu, i onda radišem koji peškir da ponesem da se slaže u tu garderobu. Taj peškir niko neće vidjeti, ja pošto ulazi sa mnom tamo u kabinu i nas dvoje samo budemo tu, ali prosto meni to za moju glavu čini me nekako, ne znam, još poletnijom, motivisanijom. Tako da to su stvari koje mene raduju i koje prosto ja volim, tako da nađite šta za vas radi. To je nekako najbitnije, to je što želim da ponesete odavde. Jako je puno pristupa, jako je puno toga što može da bude delotvorno, samo za svaku radi nešto drugačije. I onda ja nekako kad sam napravila, ono što sam rekla na početku, uvijek sam mislila postoji neki recept kao tamo negde i moram da se patim, moram da se mučim, bude teško, ali sam shvatila da ok, ja prosto ne moram da radim ništa što mi se ne radi.
ja ako ne želim da radim ovu vežbu, ja ću naći neku zamenu. Ako želim da treniram, ne znam, ako mi nije prijatno kod kuće, treniraću u teretani ili obrnuto. Znači, sve može da se optimizuje. Apsolutno je sve moguće. Samo pitanje je kako ćemo mi da nađemo način da uživamo u procesu i da radimo stvari koje treba da radimo da bismo došli do svojih rezultata. Ok, to što se tiče ovog dela, sad želim da podelim sa vama novost. A prvo mi postavite pitanja ako imate neka na ovu temu. Kažem, možete da se javite, možete da podignete ruku, a možete i da mi napišete u chat. Sad čekat ću malo da vidim da li ima još nešto što želite da razjasnim. Dobro, svakako, ukoliko budete imale nekih pitanja dodatnih vezano za ovo, ako sam nešto rekla, nešto mi promaklo i to, možete slobodno da mi pišete na mail. Tako da možemo se čuti tamo. E, sada. Želim da podelim sa vama novu ponudu. Jedini proizvod koji ću sada nuditi, kao što znate, verovatno, do sada je u ponudi bio kurs Dovedi život u red, koji je obuhvatao 5 modula, 5 veština koje sam ja danas obradila, a to su organizacija, navike, disciplina, ciljevi i samopouzdanje. I kurs je zaista prošao odlično. Ja sam počela da radim kurs od septembra i zaista sam neko bila zadovoljna i rezultatima i cijelim procesom i svim. Međutim, ono što meni jako falilo jeste taj kontakt uživo. Zato što, ok, ja se čujem sa svim polaznicama, mi komuniciramo, prosto čujemo se, ali ja ne mogu nekako da pratim njihov napredak. Ne mogu da budem tu za njih podrška onoliko koliko bih ja volela da budem, da bi one mogli što pre da postignu te rezultate koje žele. I sada sam nekako odlučila, baš zbog toga što sam u prethodnih, kažem neke možda 2 godine, od 2021. krenula sam na programe, krenula sam na kurseve, svašta sam nešto radila. I onda sam kroz vrijeme shvatila, ok, šta nekako sam ja pokupila kao najvrednije iz jednog drugog, šta mi nekako ima najviše smisla. I onda sam shvatila da zaista ono što, šta je benefit programa. Benefit programa je to što imate jasnu strukturu, imate mentora u procesu, pričam konkretno i objasnit ću kako će ovo izgledati. Ali je point u tome da imate mentora sa kojim se sastajete, na nedeljnom nivou pričate i ko možete da postavite svoja pitanja, da vam da feedback, da vam pomogne konkretno za vaš slučaj. I također imate neku strukturu jasnu i ograničen vremenski rok. Znači, nemam beskonačno mnogo da sad primenjam ovaj kurs, nego imam, ne znam, 2 mjeseca, 3 mjeseca, 4 mjeseca, pola godine i nestaje kraj, prosto završava se taj ciklus. I sada ja mogu da biram da li ću da nastavim da radim ili ću da radim sama ili šta ću da radim sa tim informacijama koje sam dobila. I nekako sam shvatila da to je bilo mnogo plodonosnije za mene jer mi je omogućilo da tako brzo napredujem i da toliko brzo usvajam neka nova znanja i veštine zato što sam znala da imam rok trajanja. Tako da, odlučila sam da sada u ponudi bude program Dovedi život u red koji će se sastojati iz 2 dela i dalje će imati ovaj deo edukativni. To će biti kurs Dovedi život u red. Ono što do sada bilo kurs, to će biti sada edukativna platforma sa lekcijama koje su napred nasnimljene. Znači, to su video lekcije u trajanju nekih, ne znam, 4,5 sata koje možete da sedite i da gledate, slušate. Na kraju svake imate neke vežbe, zadatke koje možete da uradite i da prosto imate neki edukativni teorijski deo. Međutim, ono što sada drugi deo jeste upravo nedeljno mentorstvo. Znači, da se mi svake nedelje nalazimo na Zoomu i da pričamo o konkretnim životnim situacijama, o konkretnim rezultatima koje želite da postignete i kako možete doći do njih. Kako ćete da izgradite podržavajući mindset, kako ćete da razvijete ove veštine pomenute, kako biste dolazili do željenih ciljeva. I da onda to bude kao neki intenzivni kurs, kao što imate intenzivni kurs jezika, tako da imate ovaj intenzivni kurs koji obuhvata da vi zapravo imate određeno vrijeme, trajaće 2 mjeseca, odnosno 8 nedelja, gdje se mi konstantno sastajemo, radimo zajedno na ovim procesima i omogućavamo da dođe do transformacije mnogo brže. I ovo je neki moj način da zaista vas podržim u vašoj transformaciji, da ona bude mnogo brža, mnogo efektnija, jer prosto imate nekoga na koga možete da se osnovite, ne samo na mene, nego i na druge žene koje su tu. E sad, program, kažem, trajaće 8 nedelja i kreće 1. juna. Do tada će biti otvorene prijave, tako reći. Međutim, ja ću popunjavati grupu, neće biti velike grupe. Popunjavat ću grupu, kada popunim grupu, prijave se zatvaraju. I to je to.
Ono što će biti u prvom krugu sada, znači u junu, bit će jako jedna smiješno niska cena, a stvarno to mislim, zato što to vredi mnogo više, ali zato što je meni prvi put i zato što želim da prosto zajedno se adaptiramo i da prolazimo kroz ovo zajedno po prvi put, odlučila sam da bude onako niska cena, da bude pristupačna i da zaista može da uđe većina ljudi koja to želi. Prosto dok ne steknete možda taj mindset, ako ga nemate trenutno, da prosto dođete do resursa, ako želite da postignete neki rezultat, da onda to ono što je najvažnije, a da će sve ovo uporedo doći kada na tome radimo. Međutim, ako još uvijek niste tu, ok je, eto, neka ponuda i prilika da sada što više vas se prijavi. E sad, kad se prijavite, ono što mi je jako važno da naglasim, neće svako ko se prijavi ući u program. Kada se prijavite, ja vam šaljem upitnik koji vi treba da popunite i na osnovu vaših odgovora ja ću da zaključim da li ste dobar fit za program ili niste. Zašto? Znači, nije uopšte point u tome da se ja kao vas odbijam, prihvatam, eto tako, nego zato što mi je jako važno da u programu budu žene koje su otprilike na istom nivou rada na sebi. Naravno da to ništa nije ni dobro ni loše, prosto je činjenično, jako je važno da okolina bude podržavajuća. Želim da žene budu maksimalno podrška jedna drugoj i da zaista nekako bude idealno okruženje za rast svake žene. Jer opet, kroz te programe na kojima sam bila, shvatila sam, postojali su neki programi gde, na primjer, ja dođem, mentor ne odabere baš najbolje, i onda ja dođem na Zoom poziv i neko postavlja neko pitanje koje je toliko banalno, ja sam to prevazišla pre jako davno, i onda budem u fazonu, bože, mogla bih nekako da koristim vrijeme na bolji način. Isto je bilo i obrnuto, se razumemo, dođem na poziv i ono kao, ja sam tu, žena postavi neko pitanje, ja sam u fazonu šta, ne, da ne razumem, nisam još dobacila do toga uopšte. Znači, zaista mi je cilj da okupim žene koje su otprilike tu negde na istom nivou, rade na sebi, koje rade na sličnim ciljima, koje imaju slične ambicije, tako da prosto mogu međusobno jako dobro se podržavaju i da onda kad, ne znam, jedna osoba postavi pitanje, iznese svoj konkretni slučaj, mi pričamo o tome, da negde zaista i druge žene mogu da dobiju odgovore na svoja pitanja kroz njen primjer, prolaze kroz slične stvari. To je moć grupe, to je moć programa. Tako da, eto, znači, tokom aprila traće ta pre-order cena. Nakon toga cena će porasti u maju, mada opet to će biti kao smiješno niska cena. Zaista, ovo će biti jako puno vrednosti za nisku cenu i motivišem vas da to iskoristite, zaista. E sad također, svima vama koji ste tu, daću i poklon, dodatni popust, poslaću u mailu posle. Ukoliko niste ostavili mail u chatu, ostavite mi sad da znam ko je bio tu još jednom, pošto dosta vas je izlazilo, ulazilo i tako. Čisto da imam pregled svih koji su bili tu. Da vidim da li sam nešto preskočila. Mislim da nisam. Kažem, sve vam šaljem posle. Nadam se da se družimo na programu i da ćemo zajedno da radimo na svim ovim fenomenalnim, lepim veštinama, na mindsetu, na ciljevima, na rezultatima, da zajedno postižemo veliki uspeh, da nekako razbijamo granice, limite i da prosto otkrivamo šta je sve za nas moguće zajedno, to što rašćete vi, ja rašću ja sama, to je neminovno. Tako da, eto, koliko nemate neka dodatna pitanja, ja vas puno pozdravljam, nadam se da mi je ovo bilo jako korisno, da ste čule neke nove zanimljive stvari, da ćete sad da napravite neki plan u skladu s ovim nekim novim informacijama i uvidima i da ćete da postižete svoje rezultate na polju fizičkog izgleda. Sada da vam bude mnogo veće, da vam bude mnogo lakše i da mnogo više uživate u procesu. Puno vas pozdravljam, hvala vam što ste bile tu, što ste slušale i vidimo se u nekom narednom predavanju. Ćao!